Evo nas ponovo ovde kod tebe. Prosto osjećam obavezu da kažemo ljudima šta se dogodilo od onog dana, kada, od ona dva dana kada su tvoja dva rasna psa otrovana. Prošlo je sigurno preko 20 dana. Jeste, tako nekako prilike. I šta se desilo dalje? Da li su, da tako kažem, državni organi reagovali i šta je sa psima? Psi su zakopani u privatnoj režiji. Što se tiče državnih organa, ja kao vlasnik pasa morao sam da platim državnim institucijama uklanjanje životinje. I? Ništa, ja sam odustao od toga i ja sam sahranio pse, ja sam ih zakopao u velikim vrećama. Pravio sam tu neku podlogu u zemlju, lično sam iskopao rupu i sahranio sam pse. Policija je dolazila onih dana, od tada do danas? Nikakav izveštaj policije o počiniocu, iako znamo ko je. A i tužiloštvo se oglušilo prijavi. Kažu da nema krivičnog dela. Jeste zvali da daš neku izjavu? Jesi nekome dao službenu izjavu? Ne. Nikom? Ne. Rekli su da nema krivičnog dela i tu se priča završila. Kako? Pa šta je sa psima? Ja sam se sahranio. Kao da se nije ništa desilo. Ne, ali kako nema krivičnog dela kad su psi otrovani? Tužilaštvo se izjasnilo da nema krivičnog dela. Tužilaštvo je to koje odlučuje. Ti si i materijalno izgubio, osim što si imao dva predivna psa, tvoja prijatelja. Jeste, to su izuzetno radni i rasni psi koji nemaju vrednost. Ti psi imaju urođene osobine da svakodnevno čuvaju stado ovaca od predatora i od loših ljudi, loših namernika. Ali očigledno da su i psi kao takvi nekome ozbiljno zasmetali. Pa pošto nije imao drugi način da ih ukloni, odlučio je da im baci otrov.